Ja bi, neš, kako da bi te redi, ali onda ih vidim pa mučin. Ova mi je jasno Jovanka iz Pičuturava srede i ova dva mladića Šnjun. Lepo si se ovaj okružila. To će ti biti teško, ja ću to držati, Zlato. Dati. Pije, dam da pije. Recesija je pun vas, stvarno, koliko? 12 kulja ovo vino? 14. 14. Litra i polje. Ćete vi, mladići, živi od drug Tito, Kalato, malo da vas... Malo judi vidim. Bog, bog, Mario. Ajme. Bog, ajme. Vrni mi baretiću. Malo zraka. Je. Znači, govaj, ti, kada ti baretica, Mario? Dobar večer. Pogledaj, Audije. Ja sam njoj dal. Dobar večer, sve do brend Juden, Kinas, naslišaj u ku kameru, moram gledati unu tamo. Kako god. Onaka ima kamermana. Evo, vi ste u deka. Bog. Evo, s nami je Jovanka i s vami su koktelsi. Još jedan pionir fali, ali on te češta fetu i on će svaki čas prit. Samo što nije. Samo što, Bog daj. Lepo ste prišli na Titove rojendan, drugarice, druže. Moram samo naglasiti, neka kamera slobodno zumira da smo mi prvi evropski pioniri. Ja. Moramo slijediti trendove. Dakle, koliko vidite, tu ima mnoštvo zvijezdica na kapi. To mi kada ti bareta. Full cloud je. Već sam bi tamo cloud je moje brižno. A moram na neći imati čas, da. A ja čas, ti, on nije na tipu šivri. Pa, lepo. Čujte, ovaj, drugovi, no. Vi uvijek pridete prvo, ili prijete kad vas mi rabimo, šaljemo nekamo na put pa da ne ispunite emisiju kad se snima, dakle, je najvarijantnije, ja. Ili prijete kad vi imate član novo za pametno za reći. Pametno baš jako, ne, ali novo ši. Ali, a, u ovom slučaju, jedno i drugo. Ne fe! Ne fe! Pozdravljamo Irenu, kaj je doma, puno je pozdravljamo i želimo joj brzi mesto povratak. Irene, imamo Klaudiju u neka. Brzi povratak. Neka nje, do duše moramo biti iskreni da hvala Bogu da nije Irene, a što tako, bar ne šreć. Aš kad smo Irene ja skupa, onda ne prijete. Tako da je, kad Dorio. Mario i Irena vode... Aj vam je zeto, aj vam je zeto. Pazi, isto nas je malo da raska u neka. Sići pridoreda. Kad Mario i Irena vode emisiju, mi jedva komać neš povedemo je tako, da. A sada morda neć i čujete od nas. Tako je, ne te verovat. Ukoliko ne budemo povedali, siva isto vreme. Tako, čujti, ala, čoveč tvoj, kega boga ste prišli? A? Ovako, mi smo prišli promovirati jedan najnoviji mega hit. Šta je on danas vam? Mega hit svjetskih Nova razmjera. Članica. Pa ona čutiš. Nam je trebala da to postane mega hit. Dame i gospodo, Claudio Beni, danas Jovanka. Bravo! Skun smo snimili taj mega hit koji se zove Schleif My Life, o kemu ćemo celu večer govoriti, a i pogledat ćete spot u režiji Stevena Spielberga, malo koš ne. Okay. Stevo Spielberg po domaću. Kada ste se ti, Stevo i Claudia našli skupa? Ovako, dito, kako smo mi već ljudi valete, a i poznati smo ono, naš koktelsi kad skaču jako po toj bine, ozljede kolena, ozljede ramena i tako dalje. I uglavnom Valovranskoj bolnici... Čini mi se da je još jedan prišal, znaš. Ja sad te prišal još jedan pionir štafetun. Valovranskoj bolnici... Evo ga! Štafeta, kada je? Mali, kasni. 10 sekund za ležarinu. To je sam pa ti dole. Ja, Bog da. Bog! Mladiću! Ej! Bog! Ja, sedi no. Počini. Evo ga i treći pionir moderno je prišal da nas s motorom. Ali pazi, on ima i kaciguva kolore kako rabi biti. Neko di vi. Mi imamo ove recesijske naše. Kasni, zato što je pituraldo sad. Tako, sito odiš tako. Tako se omuljuje. Dobro je, bravo! Stađemo tu do polna. Tješko, bravo! Spontani aplauzi. Bravo! Boh, Nikola. Nikola, sedni komadaj se, lepo se tu. Evo, samo hodi. Puntaj se lepo tu. Pokloni kasni. Pokloni kasni. Šta sam te reći? Ej, čaj, česnjen imaš kampiriš. Ne. Je, još je nakad ide tamo do sada, ali to ćemo pokli kad vidimo spot. Zate je. Mi se čini. Ne, ho tamo. Nikola, tamo. Ho, sad smo moderni voditelji, voditelj ovako tu je naslonjen i tjekula s vami. Kao niš mi ni. Sedi tamo, prosim te. E, tako. Evo ga, konačno vidim. Sad je, dobro je. Ja. Tako, no. Oni su počeli govoriti da kada ste se trefili. Počela je štorija da ste ostarili, da ste malo već počeli. I da nas se boli. Tako je, kosti nas bole i trefili smo doktora Albana. Doktor Alban je doktor Valovranskoj bolnice. Ja. Za nutarnji ovi organi. Ja. Za koleno. To su nutarnji organi. Ja. Doktor Alban je... Ja, čekaj, ne moram s vami s njim. Gdje smo učat malo? Imamo glasove iz pozadine. Umiri se. I dobro, taj doktor Alban, čašnje. E, kad ima vremena, piše pjesmi. Ja.
E, i mi smo prišli po njega, imamo puno tegobi, razumeš, s koleni i sa sentenča nas boli i onda smo počeli tako tjakulu. Čaj točno, čaj tebe točno bilo? A ja imam giht. Giht. ja sam s gihtom počela. Klaudija, čaj tebe bilo? Ja sam jako tikala menjač, pa mi je ovaj... Krišna kosni malo. Krišna kosni. Dobro je, ja. A čaj Nikola bilo? Vas dva bez skoro strah, čaj je. Ja čuješ? Ja. Kolena. On je prišao. Zato no, ti si no. Nikola je od Miće ga već. Čiste mačke od dela. Aha. Sve je, ako neki od vas bude rekao da je isto radi menjača, to bi mi pomalo. Ja. Od sindikata smo šli, uglavnom doktor Alban je isto doktor. I doktor Alban ti sklada pjesme. Na knjižicu ti on dela je. Preko socijalnega. Bez dopunskega. Ništa ne možeš platiti. Dobro, ja. Da veš. Samo na umjetnosti. Ja. Tako je. I doktor Alban piše pjesme. Ja. I on ti u slobodno vreme, onek 10 minutića ima jednu klavijaturu. I on je rekao, ja imam jedan vrhunski hit za vas. Ja. I jednostavno mi smo počeli kantat. Mi, Klaudija, svi skupo počnemo kantat. I hit je rođen. To je tako ne znači hit protiv tegoba. Ja. Tako da bi mi brže pozdravili, da budemo brže pridemo nas, da smo počeli kantat. Uglavnom, sad nastaje da. Hit. Ja. Nebitno kako, jer... Dobar kako. Zemiga vrugi. Zemiga vruga, delite. Moj menjač je najbolji. Lepo baš, ja. Do duše, mi smo neke besedi dodali doktoru Albanu, jer on je malo ni modern kao mi. Aha. A vi ste malo... A vi smo moderni. Vi ste malo ovako prosti i tako to. Ne. Nismo prosti. Nismo... Jako fini. Znaš šta znači prosto. To znači čovjek jednostavan. Mi nismo prosti. Nikako, ne da je mili bol. Komplicirani. Skomplicirani. Dosta ste komplicirani. Čitano vam i dosta zadnje vreme pišu ljudi, govore. Samo ne. Pazi, piše Gloria, Story i sve ostalo. E, i sad me zanima to Gloria i Story. Smokvin list. Smokvin list. Clown Nino isto napiše neki članak tu i tamo. Čekaj, tijemo sad, ja bih predložil režije da pogledamo ako ni zgore kako ste paritjali, onu štoricu od minutu i pol. Vi ste zadnje vrijeme se hitili ovako, skužili ste kada su šoldi. To dva veka. Vidjeli od tega čak kruha. Mi smo to od početka znali kada su šoldi, samo nismo mogli prije do tega. Razumeš? I sad vas je put nanesal do manje više lepe breme. Tako je. Znaš čaj, ženska Nina vajna po blate i po zemlje. Ja. I onda treba neki kidje pokazati kako se to dela. Zemaska. Ja, ko zemaska. Nego malo zna. Malo u me. Zato smo je zeli. Sad je spada ona naša lepa brena pod no, dajte. Ja. Ona je naša Jovanka da naska. Ni bog zača lepa, ali je brena je. Kako čuj. I, ali osim brene, da bi stvar bila boja, ja sam čuo da ćete sad sosti sa ovim... ni Halid, nego je u... Haris, Zinović, ja. Sve u svoje vrijeme, jedno po jedno. Jedno po jedno. Mi smo paritjali, znači sa terena ide prilog kako je to bilo kad smo sopli s lepom brenom. A onda ćemo pojedaje. A prilog kako je to bilo kad su oni sopli s lepom brenom. Malis, kad su tađu te majke, mi je ovo čuren dio. A to blato se vajna. Daj prilog režije, hvala. Molim vas, 6 sati prije koncerta, molim vas. Naš prvi stadionski koncert, kao što vidite, pripreme su u toku. Drago nam je i velika nam je čast da s nama nastupa i lepa brena. Tako je, kao što je kolega rekao, mi smo došli praktički pred tonsku provu. Jedan stran zvučnika je dignut, možda će se i drugi, pa ćemo imati komplet stereo razglas. Tako je, kao što vidite, već je da žit lagano počeo i ograda se već miče. Ne do dragi Bog da počne. Zvučniki se već lulaju, a još nisu ni dignjeni. Ja mislim, znate za čaj najbitnije da se ovaj koncert održava, jer je ovo općina istarskog pršuta. Ja isto to mislim. Evo, neka se snimi malo i kuda će voda teć, pokle. Znači ovi kanale, rovovi koji su iskopali. Podloga je čvrsta. A i teren, znači noga... VIP za najveće fanove. Zona. Fan zona. Tako zvano zrče. Varijanta zrče. Znači, noga upada do gležnja, ne preko. Znači, nije tako kritično.
sama spudiš, va pose kad poludiš, niki to ne zna, čate to ćapa. I se dok jako te ne stisnem, telo uz tvoje pritisnem, spati se ne da. I kao što ste vidjeli, bilo je vrlo zabavno. Na kraju je koncert ipak održan. Evo. Ovaj, vidim, sopliste, sopliste najveći hiti Koktelci. Ja kad gledam suze teku i mislice... E, a pazi, nešto se navadili od Elija Piska. Moraš jednu od Mišo Kovače imeti ako ne koncert, nema ja. A to je to, i to ću govoriti. A ti vidiš, ni lepa Brena ni bila loša pokle nas. Ja, ja, to je. Da, isto dobro napravili. Isto je sve lepo. Kad isto štimo. Isto je štimo. Isto je štimo. Od male ne. Nije lako pokle nas, ali je bila profesionalna. Nije lako bilo pokle nas, ali... Ali odradilo. Bravo. Evo, ajmo vi odradit ono što sam počel govorit, potle lepe Breni, dakle, kada je kraj? Elio Pisaka, onda smo to, je... Elio Pisaka to je vrh, to ćete morat čekat još neko vreme. Povedi, onda smo šli po šoli, potle lepe Brene i taj kraj još nećemo vidjeti tako brzo, tako da, šta te zanima pokle? Pa čuo sam da ne taj Haris, ali nekako da mi to povedeš. I to pa, Arena, pazi, Koktelci i Arena. Arena u Zagrebe, pazi. Ti to malo uvažavaš. Ne, to počne, to je manera. Mislim, ono. Ovaj, imamo koncert u Zagrebačkoj arene 18.6. Pridite! Ali mi smo prenesli na regali. Ja. Na regali, direktno u Zagrebu, zato sam ja zakasnil. Aha. Dve kartike ćemo podeliti. Oh. Karti su po 130 sekund, tako da vredi svaka 130 sekund, znači 260 sekund ukupne vrednosti. Ovaj, u arene 18.6. pa Kina zove prvi dobije... 060-328-823 ćemo odpret. Sad postavite neko teško pitanje, a onda neka ljudi misle za odgovor. Zovi. Da. Evo ga, kamerman već zove. Nešto teško pitajte. Da, halo, kamerman zove. Čekaj. Dakle, dignite taj telefon. Eko, sad smo. Večer. Boh! Ne, čekajte. Čao, Niki, ne. Trebali ste platiti. Ne, pa ljudi nisu na vajni da ovaj... Evo, što vidite, isključenje je telefon. Pazi, mi tu delimo 5.800 kun, stari moj. Niki Kiriki to. Ne bi to spravno. 5.800 kun, ki pogodite koliko je pa... Znaš koliko ja tako je kun doma ima. Recesijska nagrada je to, tako zvana. Dok ne podelimo paštu ćemo... To znači naša mat svaki dan skuha jedno 2.000 kun. Otprilike. I pole jaz još 1.000 kun. Ćemo prije nekega na 060-328-823, ki bi 18. te pojedinu na koncert Harisa Džinovića, ki će biti predgrupa Koktelci, mi čaj normalno. Evo. Koktelci još večer. Malo poput tega Haris. Dobrovečer. Bodaj. Drugovi drugarice, dobrovečer. Dragice, dragice! Dragice, kako smo? Gledajući vas, super. Luda kuća i na gromači. Pa nego ča! Jako mi je drago da ste gosti već raz gromače. Dragica je inače opće poznata lično, znači svima, u svim medijima, nadam se i vama. Ako Kine zna, Dragica je iz Lošinja i mi je puno pozdravljamo. Tako je, kis. Hvala lipa i pozdrav Klaudija. Dragica, Klaudija je tu. Hvala. Dragica, molim. Bite šla tako lepo na... drugi, na jednom drugom prilikom, sada ne. Sada ne. Na sad ne more. Dragice, ali ćemo provati onda sve 5.800 kunelić. Rekli ste između 350 i 600. Je tako. To broj jednocifren ili dvocifreni? Može mala pomoć? Malo pomorima je. Među 350 ako i 600. Među 350 i 600. Mora biti trocifreni.